našoj televiziji i ja ne znam kako pre da vas najavim, ali negdje sam u nekim spisima našla balkanska diva ili makedonska diva. Kako sebe doživljavate, kao balkanska ili kao makedonska diva ili uopšte kao diva? Pa, ja bi izbegla to diva, ako je moguće. Ja bi ostala samo na Kaliopi, jer moje ime već samo po sebi govori tako puno i čak mislim da sve one epitete koje su se nalepile tokom vremena za moje ime, ja bih stvarno rado dala na aukciji, na nekoj rasprodaji. I evo, prvo bi tu reč diva dala da ide prva na rasprodaji, jer definitivno ono što je meni od uvek najbitnija stvar bila da ostanem deo naroda, da budem ono što je najveće moje ogledalo, to je moj narod. Da sve to oslikam kroz svoju muziku, kroz svoje tekstove, kroz svoje pevanje i da opet budem samo njegova i samo njegova. Život vas nije mazio i novinari nisu baš bili blagonakloni prema vama, prolazili ste kroz teške periode, ali nekako ste, čini mi se, svake godine sve jači i jači. U vas, vašoj muzici, u vašim pesmama vidimo svu vašu snagu. Dakle, veliku snagu koju pokazujete na sceni. Pa dobro, ne bih rekla da nisu bili blagonaklonjeni, jer ipak novinarstvo je posao koji uvek traži nove priče. Ja sam čak, mogu i reći, jedna od onih maženijih, jer kad bi se setila nekih drugih koji možda i ponekad i sami provociraju te skandali i sve to, ali ja mislim da ja nikad nisam sakrivala svoj život. Sam smatrala da je moja priča kompletna, ne samo ako pevam i ako se sve svodi samo na onome što se dešava na sceni. Još kad sam bila malena, znala sam da je moj život izložen na tacni. Jednostavno, nisam imala nikad ni problema s tim. Jednostavno, zato što sve što sam u životu živjela ili recimo ovako, bolje, svaki moj izbor je bio moj izbor i sve ono dobro ili loše što mi se događalo u životu nekako prihvatila sam kao nešto što je sasvim prirodno i onda zašto bi se od toga stidela i zašto bi to sakrivala. Tako da neke stvari, naravno, svaki čovjek treba da ima svoje tajne, malene tajne, imam ih i ja, to nisu više tajne nego je to moja privatnost, moja intima. A to se sačuva nekako sa prijateljima, sa porodicom i tako. Neka govore, ni riječ odavno nije istina, nek mi uzmu sve. Kada govorimo o energiji na sceni, onda kada pevate nešto tužno, čovjek dođe da vas nekako primije na rame, toliko donesete tu tugu, a kada ste radosni, baš prenesete tu radost i energiju. Kako vam uspeva da svaku pesmu tako verno dočarate svima nama koji vas pažljivo slušaju? Pa najvjerovatnije zato što ja u tom trenutku najmanje pevam, a najviše prepričavam te priče, te svoje pesme i verovatno nikad sebe nisam preozbiljno shvatila u što se svog talenta tiče. Jednostavno, ja sam uvek bila zahvalna za to i bila sam sretna i ja sam dan danas jako sretna. Ja kad stanem na scenu, to mi je isto kao da uđem u Božji hram i jednostavno publika je nešto najsvetije za mene. Jer ja postojim zbog njih, moja muzika postoji zbog njih i kad prepričavam te neke sudbine, da su u biti neke moje priče ili su neke tuđe priče, kako god bilo, svako od nas pronađe sebe u nekoj od tih priča i onda imam osjećaj da pevam nekome i uvek imam osjećaj da u tom trenutku, baš kao što ste vi rekli, možda ponekad sam i ja dam utisak da sam kao jedno nemoćno dete koga trebate prigrliti u tom trenutku, a možda baš neko baš u tom trenutku sedi do vas u publici i on ima taj isti osjećaj da bi to vama dao u tom trenutku kad imate taj osjećaj tuge. Znači, to je uzajamno.
to je uzajamno jer publika je moje ogledalo uvek. Ja uvek kažem kad pogledam u publiku, onda tačno vidim šta je ono što sam u tom trenutku njima dala. Mada, rekla sam, ja nikad neću znati kako je onome koji sedi za vreme dok ja pevam u publici, kakav je taj osjećaj. Možda ću zato najviše žaliti. Neka govore, ma reč odavno nije istina, nek mi uzmu sve, ja imam nešto iznad oblaka. Da li je sada bivši suprug Rane za plakanje ili samo saradnik? Moram to da vas pitam prosto. On je bio i mora da ostane uvek Rame za plakanje, jer je definitivno, i pored toga što je on, što nije više okićen epitetom suprugom i bračnim drugarom. Mislim da se sada najbolje razumemo. Mislim da smo sada dostigli vrhunac jedne ljudske ljubavi, a to se zove prijateljstvo. Nešto što, za što smo sada puno spremni i puno zreli. Mi smo familija, mi smo majka i otec našeg divnog sina i jednostavno nas spaja muzika najviše, zato što smo tamo nekako najsvoji i kad se ujedinimo, te dve duše postanu kao jedno. I mislim da Romeo Grill i ja smo stvarno muzički tandem koji nekad u Jugoslaviji eto stvarao i rađali se lepe stvari od našeg rada. Eto, danas nakon Eurovizije, nakon pesme Crno i Belo, ostali smo pri tom da i dalje radimo, napravili smo album Melem i eto, to je stvarno najveći životni dar koji sam mogla sama sebi pokloniti. To znači da vratim Rome u svoj život nazad. Ja te moram da vas pitam neka ženska pitanja. Vi svake godine sebi u muzici postavljate sve više ciljeve. I muzika vam je, čini mi se, sa svakim sljedećim singlom sve bolja, ako smem uopšte tako da se izrazim. Hvala. Ali izgledate, čini mi se, sve mlađe. Je li ima to neki recept? Jel? Da, eliksire pomlađivanja. Verovatno zato što se ne osvrćem iza sebe puno, zato što ne razmišljam o vremenu, ne razmišljam o godinama. Najverovatnije u pitanju su i geni, najverovatnije u pitanju je i duh i to duševno stanje jednog čoveka. Ja jednostavno radujem se životu, bez obzira na to što postoji teški trenuci. Kao i svakom drugom čoveku, i meni se događaju neke životne stvari od koje se ne može pobeći, a to se zove sudbina. Tako da, i ne trudim se. Ne trudim se da pobegnem od toga, jer mislim da bi bilo puno siromašnije kad bi namerno izbjegla nešto što mi pripada. Ma nije ljubav strela, ma nije ljubav. Ovako, Mrvica je stvarno pesma koju, kad sam je čula, kad mi je Romeo doneo to, i dva dana pre nego što smo ušli u studiju, ja sam po prvi put čula pesmu. I osjetila sam moć, osjetila sam tugu, osjetila sam u isto vrijeme i radost, neku, ali čudnu radost. I ono radost kad se radujete i podignete ruke ka nebu, već jednostavno radost koju osjetite kad pronađete sami u sebi dio onaj koji ste negdje izgubili poput. Nasilje je danas, nažalost, prisutno u životima našim, i ne samo kod žena, već i kod muškaraca. Tako da, iako osjećam da je ovaj album potpuno ženski album, ali tu definitivno ostavljam prostora muškarcima da pored svojih žena
pronađu veliki deo sebe. Veliki deo sebe u tim pričama. I ipak su te priče nastale i napisao ih je muškarac. A pisao ih je jednoj ženi, to sam ja. A ne samo jednoj ženi, već svim ženama. Jer ipak Romeo Grill je veliki, veliki poznavalac ženskog roda. Tako da, pa mislim da smo, da, krenuli smo taj život, bili smo jako mladi kad smo krenuli u taj naš zajednički život. Ja sam učila od njega, on je verovatno nešto naučio poputno živjeći sa mnom i ovo nisu slučajne pesme, ovo su pesme koje su sigurno dugo godina krčkale u njegovoj alhemičarskoj muzičkoj radnji. Da, da, baš tako. A kada bi te ja sad pitala za najomiljeniju pesmu, šta bi ti rekla? A da se osvrnemo samo na mene. Je li to Mrvice, je li to Vučica? Vučica te možda nekako najbolje opisuje. Jako je teško, jako je teško. U svakoj pesmi stvarno, ja sam svaku pesmu doživjela jako različito. I u svakoj sam pesmi dala deo sebe. I svaki taj deo mene je različit. I zato ne mogu odvojiti jednu pesmu od druge, ali mogu reći ovako, Vučica je pesma koja će zasigurno da ostane, da postane evergreen. Ona nije pesma koja iz prve postaje, nije to ona hit pesma, već pesma koja je za sva vremena. To je pesma koja je sigurno jako puno rekla o meni, o mom životnom putu i samim tim dozvolio mi je Romeo da kažem neke stvari koje, eto, nije ih bilo ni u novinama, pa ponekad i kad su neki bacali kamenje na mene, bez obzira na to da li me poznaju ili ne, ja nisam izrekla niti jedan, ne reč, već jednu misao nisam bacila nazad, nikako, ne. Ali to je jako bitno kad se takve pesme dogode. Ja sam jako zahvalna, pogotovo kad nisu napisane od mene, a osjetim ih svojim. Mrvica, naravno, je pesma meni jako draga, pogotovo zato što moj sin kaže to je najmoćnija i najnežnija pesma na albumu. Tu je Melem koja me natera da dignem ruke prema nebu, zato od sreće i od jedne slatke melankolije koja provejava kroz pesmu. Tu je Aman je pesma takve širine, jednog takvog teksta. Tu je izrečena, tu je sav smisao života izrečen. Znači, stvarno neću da ga hvalim, ali je pravi majstor što se pisane reči tiče. To je pravi majstor u Romeo Grillu. Tako je napisao i Bato, tako je napisao Kofer ljubavi. To su ipak pesme koje dan dana žive. I mislim da ovaj melem će definitivno naći svoj put. Pored kofera. Da, pored kofera. On je u koferu. Ove godine definitivno obećavam, napravit ću koncert u Srbiji. Niš, apsolutno. Pa voljela bih napravim koncert Tvrđavi, a to bi trebalo naravno na letnjoj pozornici, jer smatram da to smo imali sa Edinom Karamazovim pred dve godine i sa Stefanom Milenkovićem koncert, ali to je bio sasvim jednog drugog karaktera koncert, ali mislim da je jedan solistički koncert sa mojom pop muzikom, sa muzikom koje mnoge generacije već prate godinama unazad do dan danas, eto. I dan danas imam mlade fanove iz Niša. I mislim da ovog leta to bi bilo stvarno jako, jako lijepo da se dobro. Da. Da sam hoće, a definitivno oktobar mjesec, Sava centar u Beogradu. A dotle ćemo raditi male nastupe i promocije i naravno
medijski da to odradimo na taj način, što ću ja verovatno pokušati, ali pokušat ću stvarno da stignem svuda, gdje god me ko pozove, ja ću otići i odazvati s tom poslom. Evo, ja obećavam da kod nas možeš svaki dan, uvek kada imaš vremena, mi ćemo te uvek ugostiti, uvek se jako došli, nekako smo mi južnjaci opet. Jako slični. Ja stvarno jako volim Niš. Puno vam hvala i nadam se da će Melem naći put do vaše srce, dragi gledaoci, jer stvarno ovaj album, ne zbog mene, ali zbog svih 10 divnih pesama, zaslužuje da, eto, bude deo vaše fonoteke.